Dobro večer i dobrodošli u novi webinarijum. Moje ime je Željko Crnjaković i vi gledate još jednu epizodu, ili bolje rečeno, novi uživo webinar u organizaciji webinarijuma. Mi se izvinjavamo ako ste malo duže čekali da počnemo, imali smo nešto malo tehničkih problema. No, u svakom slučaju, večeras za vas, kao što smo i najavili, imamo temu koja se tiče unapređivanje samih sebe, unapređivanje sebe u poslovanju i načinima komunikacije. Da bi to uradili, imamo pomoć našeg dragog prijatelja i naš večerašnji gost na webinaru je Josip Bošnjaković iz Novog Sada. Josip je NLP trener. Josip je, ako ne grešim, NLP master trener, je li tako? Tako je, tako je, već neko vreme master trener. Kaži nam, Josipe, za početak da upoznamo ovaj naše gledaoce, šta je to NLP? Pa ovako, ono kako smo krenuli uopšte sa nekom idejom kako da ovaj webinar upotpuni čitavu priču do sada što je bila, i ono kako smo i ti, a i ti malo pre pričali, jeste da u stvari sagledamo kako to one meke veštine ili soft skills na engleskom mogu da pomognu bilo kome da se unapredi, da mi volimo da kažemo bude bolja verzija sebe, da bude bolja verzija u smislu 2.0, 3.0, kako god da unapredi neki deo koji mu može koristiti dalje u radu, bilo na radu sa ciljevima, u komunikaciji, kako god. Ja se NLP-om bavim već duži niz godina i kroz bavljanje NLP-om unapredio sam sebe, unapredio sam način kako ja funkcionišem, pre svega u komunikaciji i u ciljevima. Tako da nekako kako sam ovo zamislio i koncipirao, da predstavim u stvari kako to NLP može da asistira vama, da postignete neki cilj, da vidimo zašto neki ciljevi se do sada nisu ostvarili i da vidimo šta je to od komunikacionih veština što možemo da unapredimo kod sebe da bi dobili neki bolji rezultat. Ovo kako si rekao, šta je to u stvari NLP? Često čujete ili ste čuli ovu skraćenicu, ljudi nas pitaju, ok, šta je to? Sad se već, da kažemo, proširila priča i kada razložimo ove tri reči koje znače neurolingvističko programiranje, obično kada smo kretali sa NLP-om ovde dobili smo onaj deo, aha, to je nešto vezano za IT ili to je nešto vezano za programiranje ljudi. Jedno i drugo ima veze sa NLP-om, s obzirom da je nastao 70. godina u Americi, gde su Richard Bandler i John Grinder u stvari ispitivali šta je to što određene ljudi, u njihovom slučaju psihoterapeuti, rade malo drugačije da imaju fantastične rezultate. Bila su tri vodeće u to vreme psihoterapeuta koje su nešto radili drugačije. I svako na svoj način imali su jako dobre rezultate. I od toga su oni napravili ovaj NLP, nisu ga odmah zvali NLP, nekako je to ime došlo vremenom, a ono što je bitno reći za neki naš početak je da je to jedan model. Model koji je nastao u stvari modelovanjem ljudi koji rade nešto jako dobro. I kada nas pitaju šta je to u stvari definicija NLP-a i kako uopšte kada bi nekom želeo da jako brzo objasni šta je to NLP, ja volim da kažem neku svoju definiciju, a to je da NLP u stvari predstavlja kako da koristimo jezik našeg mozga, to je kako da našem mozgu nacrtamo, objasnimo, što ako da uradimo nešto drugačije, predstavimo neki cilj, izmaštamo ga, načinu na kako bi on to najbolje mogao da shvati. I onda da dalje kreiramo akcijne korake da dođemo do tog cilja. NLP kao model ima određenu strukturu i kao takav može da nam da rezultate u puno segmenta. I zašto, ajde kažemo, kada pričamo sa ljudima, zašto kažemo da je to jedan od modela koji može da se koristi u puno nekih, da kažemo, raznih situacija, baš zato što ova struktura koju su Richard Bandler i John Grinder dobili iz modelovanja određenih psihoterapeuta može da se iskoristi jako dobro i u komunikaciji, u postizanju ciljeva, u marketingu, za uticaj, bilo kakav želite da napravite, tako da puno je nekih aspekata kako možemo da koristimo NLP. I sad ovo što sam onako dao kao par nekih uvodnih informacija NLP-u, kada bih stavio u, da kažemo, jednu definiciju, značilo bi da NLP, kada razdvojimo ove tri komponente, ovaj deo neuro se odnosi na naša čula. Mi koristimo naših pet čula, nešto da vidimo, da čujemo ili da osjetimo.
tu isto spadaju čulo mirisa i čulo ukusa, da uopšte shvatimo šta se to dešava oko nas. E sad, kada to isprocesuiramo ovim našim neurodelom, onda dalje koristimo jezik, da bi uopšte pričali dalje o tome što se desilo u nama. Evo, bilo koji primjer da uzmete, i ovaj webinar može biti onako vrlo dobar primjer, svako od vas dok sluša mene da vam pričam o NLP-u, šta je to NLP, gde on sve može da vam koristi, verujem da ima neku sliku i uopšte nešto što se kod njega stvara gde bi to mogao možda da iskoristi. Sa druge strane, to ćete želiti sutra da nekom ispričate. E, bio sam tamo na nekom webinaru, gledao preko neta, tamo je neki lik bez kose pričao nešto i onda rekao to, to i to vezano za NLP. E, to je onaj lingvistički deo koji koristimo da bi u stvari sve ono što smo primili, isprocesuirali, nekako verbalizovali. To se dešava svakodnevno. Kad želite nekom da pojasnite kakav je film bio. I svako od nas će jedan film da doživi na više načina. I to je ono bogatstvo NLP-a na koje ćemo se malo kasnije nadovezati. I onda imamo ovaj deo P koji se tiče programiranja. Koji su to programe u nama? Koji su to navike u nama koji se dešavaju, koji su nam nekad korisne, da uradimo neke jednostavne funkcije kao što je, da ne znam ni ja, napišete nešto, da sipate vode, da se obučete svaki dan, imamo neke programe po kojima funkcionišemo. Isto tako imamo nekad programe koji nam nisu baš korisni, koji nas ubace u određenu petlju i onda ne dolazimo do rezultata. Onda nešto uradimo na način koji nam ne odgovara baš najbolje. E tu je deo NLP-a koji se bavi da napravite novi program, da napravite u stvari bolju verziju sebe i ono kako si ti to lepo stavio za naslov, da u stvari isprogramirate sebe za neki uspeh. Tako da ukratko, to je ono čime se bavi NLP. I ajde kažem da još malo suzim, ukratko, volimo imamo jednu definiciju NLP-a da stane u neke, da kažemo, tri stvari koje su najbitnije. A to je da uvijek imate definisan cilj, da znate gde želite da idete. Bilo da je to cilj u jednoj komunikaciji, da je to cilj u prodaji, da je to cilj vezano za vaš neki preduzetnički poduhvat. Na tom putu ka cilju potrebno je da otvorite vaša čula, da uopšte nešto bolje vidite, nešto čujete ili osetite i naravno da ste dovoljno fleksibilni da menjate svoje ponašanje. Baš malo pre kad smo radili ovu pripremu, pričali smo dosta o fleksibilnosti i ti i ja, šta je to kod ljudi potrebno da budete fleksibilniji da bi nešto drugačije uradili. Tako da cilj, otvaranje čula i fleksibilnost na tom putu jesu tri stvari kao tri temelja i osnove NLP-a. Odlično. U svakom slučaju, to je jedan jako lep sažetak o tome šta je NLP. Ja također želim da se zahvalim prijateljima webinara InfoStudio grupi korisnih sajtova i Altus Hostu, hostingu visokih performansi za večerašnji webinar. Da nastavimo priču o ono što smo najavili i što većina naših gledalaca i radi, bavimo se poslovanjem putem interneta. Webinarijom se inače bavi unapređivanjem poslovanja putem interneta. Josipe, kako, kada neko pomisli o NLP-u, ja prvi kada pomislim o njemu, pomislim o nekom načinu bolje komuniciranja, nekom načinu prepoznavanja, kao što si ti rekao, nekih stvari kod mog sagovornika, kako bi prouzrokovao bolje reakcije, kako bi bolje davao bolje odgovore, postavljao bolja pitanja itd. Prilikom poslovanja putem interneta neke od tih stvari ograničeni smo na neki način. Naš sagovornik nije uvek pored nas. Često se dešava da komuniciramo putem maila ili samo putem chata. Kaži nam kako nam NLP može pomoći u tome kada komuniciramo na moderne načine komunikacije i koji su to neki od alate koji nam mogu pomoći u tome? Ovo je baš dobro pitanje, jer za NLP kada ga predstavljamo mi kažemo da je pre svega komunikacioni model. Znači da se koristi u komunikaciji i da dosta alata daje baš u ovom kontekstu komunikacije. Kako to daje alate jeste da kada pričamo o njemu, on, kada krenete da sprovodite određene, ono kažemo, principe NLP-a, prvo dolazi do neke promene u vama. A te promjene su vezane uopšte kako, na način kako vi vidite svet. Pa tako danas imate ljude koji treba da prodaju nešto u Srbiji. Treba da počnete nešto preduzetnički, neki novi poduhvat, neki startup, dosta ste pričali u nekoj prošlosti o startupima. I sada se nalaziš u jednoj zemlji Srbiji gde imaš možda neke, da kažemo, strahove, neka uverenja koja te sprečavaju da to uradiš.
I to je ono čime se bavimo, vidimo da prepoznamo šta je to kod nas, što je da na neki način limitirajuće, i šta je to što mi možemo da uradimo da bi bolje preneli poruku drugoj osobi. Rekli smo komunikacija. Pre svega komunikacija da prepoznaš šta je to na koji način osoba preko puta tebe funkcioniše. I onako pojednostavljene stvari, u pripremi smo pričali, ti si rekao kako to da iskoristimo ovaj model NLP-a kada pričamo, na primjer, o nekoj vrsti pisane komunikacije. Da li je to e-mailom, da li putem društvenih mreža, danas je bitno da dosta brzo odgovorite na specifičan način kada vas neko nešto pita. Evo uzet ću vrlo jednostavan primjer. Neko vam postavi pitanje, na primjer, na Facebooku i pita vas, on hoće da krene u neki poduhvat, eto, krene da pita mene lično, da ga ja posavetujem, šta bi ja rekao, i sad ono čime se ja bavim, da čitam to što mi je napisao kroz strukturu. Ja ne čitam toliko sadržaja koliko gledam strukturu. Struktura bi značila, u ovom konkretnom slučaju, da vidim koje riječi on koristi. Koliko je osoba fokusirana na prošlost, na primjer, sadašnjost ili budućnost. To je jedna od stvari koja može da vam kaže kako osoba razmišlja. Pa da li ona priča o dobrim starim vremenima, priča o sadašnjem trenutku, šta je to što treba sada da se radi, ili je tamo negde već otišla i već priča o nekoj budućnosti koja će se desiti. Prateći osobu, prateći način na koji ona priča, vi u stvari samo uglavljujete određene reči na taj način kako ona priča. Pa ako mi je neko pričao u sadašnjem vremenu, šta može se desiti? Ja mogu da krenem da pričam, ok, mani sadašnjost, ajde pričamo o budućnosti. I tu već dođe do razilaženja u komunikaciji. Mi onima kažemo, osoba vas, na primjer, ne razume. To je jedna od stvari koje može da se desi. Takođe, može osoba da se desi, baš pre nego što ću doći na ovaj webinar, pričao sam s jednim prijateljem i on vodi jednu uspešnu radnu preduzetničku, da kažemo, bavi se nekom vrstom izdavanja, i on ima svoje radnice koje radi tu i priča mi kako te njegove radnice u nekom trenutku upadnu u određeni šablon. Šta to znači? Znači da rade po jednom određenom šablonu i nekako ne mogu da izađu iz toga, i to nekad da dobre rezultate, a nekad ne da. Ono što mi volimo da kažemo u NLP-u, da ja isto osobu kada mi počne nešto da priča, kao što je ovaj na Facebooku, ja mogu da pratim, da mi priča, da piše, na koji način je on strukturirao informacije. Da gledam opet u strukturu. Sad ovo što sam rekao, da li je ta osoba priča da mu je bitna tačna procedura kroz koju će nešto da uradi, ili ta osoba hoće da uradi način kako to njoj odgovara. Tu već imam neki osjećaj kako ona funkcioniše i kako ona razmišlja. I onda kada pišem odgovor, sad već imam dve stvari, ako je osoba pisala, na primjer, u sadašnjosti, ako je potrebna određena struktura, onda znači mogu da je odgovorim na sledeći način. Verujem da ono na što treba da se fokusirate je ono što možete sada da uradite. I da napravite detaljni plan kako ćete to tačno uraditi. I verujem da ćete vi najbolje znati koji način to može da se uradi. Na ovaj način, vi koristeći NLP, strukturu NLP-a i uopšte, da kažem, na određen način, poštovajući kako osoba razmišlja, kako strukturira informacije, ja pričam u stvari sa tom osobom na način koja ona najbolje razume. Jer to je ono gde se često desi nerazumevanje među ljudima. Isto može tako da vam osoba priča o nekom projektu koji treba da završi ili želi da počne, pa vam priča o nekim velikim ciljevima vezani za taj projekat. I stalno priča šta je to što treba da se desi, šta ta osoba želi da postigne time, a vi je vraćate i stalno kažete, ok, imaš neki veliki cilj, nešto što želiš da postigneš, hajde vidimo šta je to što svaki dan treba da uradiš, koji je to korak koji ćeš svaki dan raditi da bi došao do tog cilja. Ovdje imamo dve osobe gde jedna osoba priča o nekim sitnijim koracima, neki detalji su je bitni da bi došao do nečega, a druga osoba želi da vidi opštu sliku, da vidi nešto malo šire od onoga što će raditi svaki dan. Tako da već imamo sad i treću stvar koju ubacujemo, i možemo tako da ubacujemo još puno stvari. Ova tri stvari mogu vam biti neka vrsta alata koju možete da iskoristite u komunikaciji sa drugima i da malo više primetite na koji način osoba strukturira informacije. Da li misliš da je uvek potrebno prilagođavati se toj drugoj osobi, ili je baš dobar taj konflikt
što si pomenuo, recimo ako neko gleda konstantno ono, the big picture, veliku sliku, da je vraćaš u realnost za radi postizanja pojedinih ciljeva. Super pitanje. Zašto super pitanje? Zato što vratit ću se, na ono, rekao sam, jasan cilj, naša fleksibilnost i otvaranje čula. Evo sad ovaj primjer koji si rekao, ja otvaram čula da čujem bolje, da vidim, na neki način da osjetim kako ta osoba funkcioniše. I onda sam fleksibilan da promenim svoje ponašanje. Šta to znači? Ja sam primetio da je on, što ti kaže big picture, hoće nešto da neki cilj sagleda sa nekog šireg aspekta, da bi došao do tog šireg aspekta, u nekom trenutku će mu biti potrebni i koraci. Sad ako on stalno u tom širom aspektu, da će on doći do cilja? Možda hoće, možda i neće. Ono što mi radimo na NLP-u jeste da se usaglasimo pre svega sa njim. Znači ovo o čemu sam za sada pričao jeste jedna vrsta usaglašavanja sa osobom kroz neki, da kažemo, kanal komunikacije koji smo primetili kod te osobe. Da li je to, eto kao što sam rekao, pričanje o detaljima ili pričanje o nekim opštim stvarima. Kad imamo tu usaglašenost, onda možemo dalje da pričamo i u nekom trenutku, mi to volimo da kažemo, pratite osobu, uspostavite usaglašenost i onda kao neka vrsta plesa samo uzmete pod ruku i počnete da plešete. Počnete da plešete na način da, volimo da kažemo, bude ona win-win situacija. Da bude ok i vama i toj osobi sa kojom komunicirate, ako je konkretno cilj da imate neki komunikacioni sporazum, neki pregovori da uspeju, šta god može biti u tom kontekstu. Ovo se posebno vidi u pisanoj komunikaciji. Samo ću još jednu stvar reći, ovaj deo neuro, rekao sam, spomenuo sam naša tri čula. Način na koji mi primamo informacije može biti da nešto vidimo, da čujemo i neki način da osjetimo. I onoga kažemo da je to kinestetika. Znači imamo vizualni, auditivni, taj kinestetički kanal. To nam isto može biti zgodan alat koji možemo da iskoristimo. Uzmite e-mail, pogledajte e-mailove, da kažemo, da niste imali uspeh, koji nisu se dobro završili. Pogledajte e-mailove gde ste se složili sa osobom. Pogledajte strukturu rečenica, strukturu odgovora koji ste koristili, verujem da ćete primetiti određene obrasce slaganja da pričate, mi normalno kažemo NLP-u, istim jezikom. Da pričate na način da ta osoba vas razume. Tako da nekad koristimo više vizualni kanal, pa nekom nešto crtamo. Da vidimo kako to izgleda, da mu pokažemo sliku našeg projekta. Zato što smo primetili da osoba više koristi vizualni kanal. Isto tako, neko voli više da čuje. To su osobe koje vole da slušaju muziku, pa se nekad ovako nakrenu sa strane da bi vas bolje čuli, jer taj kanal im je stvarno bitan. Kad imamo takvu osobu, mi ćemo da pričamo onome što želimo da im prezentujemo. Pa ćemo slušati i pitati kako to odzvanja njihovim ušima. A imamo i one osobe koje prave neku vrstu osjećaja. Znaš, ono, kad kažu, odmah na osnovu osjećaja shvatim da li mi se neko dopadne ili ne. Ja na osnovu tog osjećaja da li mi se ta osoba dopada ili ne, ja pravim utisak da ću da radim sa njim ili neću. Tako da, ovo sve može da se primeti kroz reči koje ljudi koriste. Da li koriste više osjećaj, da li više vole teksturu nečega, da li vole da je nešto hladno, toplo. Znači, puno nekih reči, to je ovaj deo lingvistički koji nam u stvari, ono kako sam i rekao, otkriva šta se to dešava u ovom neurodelu. Kako je osoba primila informacije, na neki način ih isprocesuirala i onda kroz ovaj lingvistički deo vi opet čujete šta se to dešava. I onda na osnovu tog lingvističkog dela vi u stvari možete da napravite, kao što sam rekao, neku vrstu usaglašenosti sa tom osobom, da se nađete na istom nivou. I onda ide onaj deo da zaplešemo zajedno ka nekom cilju. Odlično. Malo samo da se usaglasi ovaj zvuk, da se ne ponavljam. Tako da, to su neki osnovni principi kako bi sve trebalo da funkcioniše. Ako bi mogli da pređemo preko nečega što bi ti mogao da posavetuješ naše gledaoce, da koji su prvi koraci u prepoznavanju nečega ili u unapređivanju sebe samih i gde bi prvo trebalo da gledamo? Pa ovako, prvo ovo da obratimo pažnju na te reči. Definitivno reči procesuiraju koje je to iskustvo u nama. Tako da li osoba priča više o slikama, da li nešto bitno kako nešto zvuči,
ili imamo treću stranu, taj osjećaj. Dakle, to je prva stvar. To je ono kada pričamo o komunikaciji sa drugima. Kako dođemo do te usaglašenosti? Sad opet, nazvali smo webinar Programirajte sebe za uspeh. Ono što prvo treba da uradimo, čak i pre ovoga, da prepoznamo kako mi funkcionišemo. Šta je problem? Problem je da ljudi često ne mogu da izađu iz svoje uloge. Ne mogu da izađu iz uloge, ako sam ja, da kažemo, mi volimo kažemo, dominantan vizuelac, znači više volim da mi neko nešto nacrta. Daj nacrta mi to, taj projekat, kako ti misliš to da uradimo i tako se možemo dogovoriti. A od druga osoba kaže, čekaj malo, ja ti pričam već pola sata ovde, ti me ništa ne slušaš. I kad uporedimo te dve osobe, već možemo da primetimo koja su ta dva kanala koje oni koriste. I sad kad primetite te kanale, primetimo prvo kod sebe. To je ona uloga gde je to što teško izaći, da primetim, ok, ako sam ja dominantni vizuelac, ja nekad bih mogao da budem fleksibilan i da koristim neki drugi kanal. Reći svoj primjer, da bi uspostavio saglašnost sa drugima, ja sam dominantni vizuelac, znači volim da mi neko nacrta, da mi na taj način pojasni stvari. Za vizuelce je karakteristično, ajde onako jedna generalizacija, da ne vole baš toliko kontakt sa ljudima, u smislu grljenja, rukovanja, pretjeranog dodirivanja tela. A ono što verovatno možete i sami da zaključite, da osobe koje su više fokusirane na osjećaj, na ono kako u njima to funkcioniše, one više vole da se zagrle s nekim. Tako da imate situaciju kad se sretnete sa prijateljem, poznanikom, čak i poslovnim partnerom, da vas neko možda zagrli ili hoće. Ili krene da vas zagrli. Ja sam imao situaciju, kad sam krenuo da se bavim NLP-om, tako je da krenem s nekim da se pozdravim, ja sam krenem rukom, a ta osoba krene da me zagrli. I sad imamo jednu situaciju da se onako mrdamo, ne znamo gde će ko šta. Zašto? To što ja jednostavno nisam toliko ok sa tim nekim kontaktom. Ono što sam radio na sebi pre svega, da mi bude ok kada se pozdravim sa nekim, posebno ako su to bliski prijatelji, ako to su ljudi koji su na NLP-u, koji su naši polaznici, da mi bude ok da se sa njima zagrlim kada se srećem. Zašto? Zato što ljudi koji su kinestetičari, to njima znači. I ja sam onda u tom kontekstu samo fleksibilan toliko da promenim nešto što je vezano za moje ponašanje. Tako da već tu ću imati neki da kažemo bonus u komunikaciji. Ono kada stisnete nekom ruku, šta ja tako reći, mi imamo jedan izraz na NLP-u, zove se kalibrirati. Kalibrirati znači da je došlo iz fizike ili hemije, kako hoće, da iskalibrirate neki aparat na nulu. Pa da jednostavno osetim koliko je to stisak s kojim bi ja trebao da uzvratim drugoj osobi. Ako je ona jako, ja ću malo stisnuti. Ako je to onako mekše, ja ću isto mekše stisnuti tu osobu i tako ću se rukovati. Tako da, to su ti, da kažemo, male stvari, mali znaci koji prave razliku i kako i na to utiču na to kako će komunikacija dalje ide sa drugom osobom. Ono što je jako bitna stvar, to je, pored toga što, ajde kažemo, se bavimo NLP-om, jeste da vidimo kako NLP u stvari može da se iskoristi za neku vrstu ličnog uspeha. NLP ima jako puno alata i ono od čega uvek kreće, to je ona prva stvar koju sam rekao, a to su ciljevi. I ono što uvek kažem, pitam ljude koliko postaju ciljevi. Da postaješ ti Željko ciljeve? Definitivno. Definitivno, super. Ako postaješ, onda spadaš u nekih 6% ljudi po nekim statistikama koji to rade. Mi se stalno bavimo ciljevima na NLP. I ciljevi su, da kažemo, sastavni deo. Ljudi kad dođu, nekad budu malo zbunjeni sa tom količinom energije koja se unese sa radom sa ciljem. A šta je stvari poenta sa ciljem? Poenta je da, bilo da imamo komunikaciju, bilo da imamo ovaj webinar. Ja sam imao neki cilj koji sam teo da postavim svojim webinarom. I bitno je da ja taj svoj cilj na neki način projektujem. Kada pričamo o ciljevima, ima jednu simboliku onako lepu koja je došla od jednog od naših trenera, naše Peđe, pozdravljamo ga ovim putem, gde ciljeve volimo da predstavimo kao neku vrstu svetionika. Neko svetlo koje je tu negde na horizontu, koje nas stalno vodi da bi došli do tog cilja. E sad, kada pričamo o ciljevima, ljudi često postavljaju ciljeve, i sad koliko ih postavljate, a koliko se oni ostvaruju. To je ona glavna ravnoteža. Isto tako kada pričamo o ciljevima,
ono što volim prvo da razjasnim kako se mi to bavimo u stvari ciljevima na NLP-u. Bavimo se tako što smo uvek fokusirani da taj naš cilj u stvari predstavlja neku vrstu rešenja. Ono što se dešava u Srbiji da često ljudi vraćaju taj cilj na neku vrstu problema i gledaju ili osjećaju šta je to što ne valja u nekoj situaciji. Pa gledaju, ne znam, ne ide mi u poslu, pa krenu da gledaju sve negativne stvari. Pa ovo ne valja, ovo ne valja. Ono ka čemu NLP ide da vidimo šta je to što ti želiš da postigneš vezano, na primjer, za tvoj posao. I s obzirom da se dio dosta bavio do sada i webinarima se bavio startupima i preduzetništvom i dosta tema je bilo vezano za ovo, ovo je jedna od stvari koja puno može da koristi u bilo kakvom pokretanju posla. Zašto? Zato što svi imamo neku vrstu cilja kada krećemo posao. E sad, koliko dobro definišemo te svoje cilje? Ono što ćemo sada onako ukratko preći jeste da vidimo koja je to razlika između nekih naših želja, šta je to što želimo, a šta je to cilj. I na koji način bi mi trebali u stvari da isprogramiramo ovaj cilj da bi došli do nekog uspeha. I često imamo, da kažemo, ljude koji postave neke ciljeve. E, možeš, imaš ti neki cilj ovako da bi podelio sa nama ili da bi rekao koji je uopšten kako god želiš? Pa ja generalno ciljeve delim vezano, znaš, ono sad definitivno je pitanje šta je, da li gledamo na one opšte ciljeve, znači ono tipa kao na primjer kad smo pokretali webinarijum, šta je cilj webinarijuma, gde vidim webinarijum za godinu dana, ili ciljeve tipa šta želim da postignem danas u nekom svakodnevnom radu i poslu. I definitivno su podeljeni takvi ciljevi jer onaj cilj koji uzmemo da je tamo negde šta želim da postignem za godinu dana, sigurno ovaj želim da ga postignem, ali ko zna šta će se još desiti na tom putu, pa je onako, da kažemo, fleksibilan u tom smislu. Sad si rekao jednu dobru stvar, ko zna šta će se još desiti? To su svi oni delovi, ajde kažemo, nekih vrsta uverenja koje nas nekada malo povuku unazad vezano za svoj cilj. Tako da, opet se vraćam na ono, fokus na rešenje, fokus na ono gde želimo da budemo. I kako u stvari radimo sa ciljevima? Često ljudi kažu, dođu na trening pa kažu, ne znam, ja, moj cilj je da ja budem srećan. Moj cilj je da ja završim fakultet. Moj cilj je da moje dete završi fakultet. Moj cilj je da imam platu od 2000 eura. Ja kažem, super. To je lepo što imate takvu vrstu želje. Ono na čemu se bavimo na NLP-u jeste da vidimo koje su to karakteristike jednog dobrog definisanog cilja. Na koji način i šta je to što vi treba da uradite a da je vezano za cilj, vašu definiciju cilja, jednak kad napišete cilj na papiru, i to je ok. Sad, stvar je da cilj treba da se živi, da ga svaki dan prolazite. Ja isto puno istražujem startupe i čitam o startupima, i čitao sam i Lean Startup, i uopšte dosta nekih koncepta koji su vezani i za preduzetništvo i za neke nove ideje, pre svega za nove ideje. I ono što se, da kažemo, pojavljuje kao neka vrsta, opet će se vratiti na NLP, kao vrsta modela u svim tim pričama, jeste da te sve osobe koje su postigle visoke ciljeve i koje su postigle ono što su žele u životu, imaju neku vrstu vizije. Kad pričamo o toj viziji, ono što je bitno za cilj, da ga bukvalno na neki način proživite, kroz vaša čula, kroz vizuelni, auditivni i kinestetički kanal. Šta to konkretno znači? Ono što isto volimo da kažemo za ciljeve, bilo bi dobro da ih zapišemo. I kada pričamo o nekom svom cilju, i kada pišem o tom svom cilju, ja bi trebao u stvari da zamislim šta je to što se dešava u tom mom cilju. Kako to tamo izgleda? Ko je još tu sa mnom? Znači što više vizuelnih, auditivnih i kinestetičkih, da kažemo, kanala procesuiranja tog našeg cilja, da bi u stvari taj cilj živeo u nama. Jedna zanimljiva stvar koja je vezana za naš mozak, koju u stvari koristimo za vizualizaciju, za ciljeve, za kreiranje, za komunikaciju, za sve. A to je da naš mozak u stvari ne prepoznaje razliku između onoga što je stvarno i onoga što zamišljamo. Konkretno to znači da ja mogu da zamišljam kako držim neku prezentaciju, da sedim u nekoj drugoj prostoriji, da bukvalno uzmem vremena i da zamislim kako bi to izgledalo.
Na taj način ja koristim svoj mozak, svoj veliki mozak, i pravim određene puteve. Gledam sa strane malo kako bi to moglo da izgleda, provlačim taj svoj cilj kroz određene kanale i provlačeći taj svoj cilj kroz vizualni, auditivni, kinestetički kanal je u stvari mašta. Ono što je problem, što je problem u Srbiji jeste inspiracija, jeste problem da se mašta. Ljudi kada počnu dođu na NLP, opet se vraćamo ono problem i rješenje, krenu, jao pa to ne može, jao kako ćemo u Srbiji, jao pa ovo, jao pa ono. Puno nekih, mi ono kažemo, limitirajućih uverenja koje stavljate ispred sebe da biste došli do nečega. Ovo kad kažem isto, stavljate ispred sebe, jedna zanimljiva stvar, a to je da napravimo razliku između onoga šta svesno želimo i šta se u stvari nesvesno dešava u nama. Po jednom istraživanju iz 1956. godine, ljudi u jednom trenutku mogu da se fokusiraju na jako uzak segment informacija. To znači da u jednom trenutku ja mogu da obratim pažnju na 7 plus minus 2 informacije najviše. 7 plus minus 2 informacije. To znači ja vas sada zapitam da svako od vas zatvori oči ili drži zatvorene oči i ponovi šta je to video kod mene. Obično kada ovo uradim na treninzima, ljudi ponove 2, 3, 4, 5, 6, 7 do 8 stvari najviše. Šta se dešava? Dešava se da puno stvari utiče. I vi sad sedite, neko od vas nešto klikće, možda gledate na Facebooku poruke, možda provjeravate e-mailove, možda nešto tweetujete. Pažnja vam ide na različite strane. Ono što se dešava da mi imamo 7 plus minus 2 segmenta na koji možemo da se fokusiramo. I mi to zovemo kao neka vrsta ledenog brega koja se nalazi na nekoj površini. A ono sve što se dešava ispod te površine, to je ono što se odnosi na naše nesvesno. I mi nesvesno puno više upijemo. Kada pričamo o ciljevima, u stvari, ono gde treba cilj da stavimo jeste ovde gore. A ono kako treba da dođemo dotle i da koristimo resurse iz ovog našeg nesvesna. Konkretno, ako je moj cilj da budem, pre par godina sam ja definisao svoj cilj, da budem NLP trener, da radim tako i tako, na taj i taj način, puno je tu bilo nekih vizualnih, auditivnih i estetičkih stvari. I iskreno, cilj sam postigao. Zašto? Zato što nije toliko cilj biti NLP trener, koliko je cilj šta ti to što radiš kao NLP trener donosi. Koliko je to nekih pozitivnih stvari, iskustava, razmjena energije sa ljudima koje ti nosi. Tako da, kada pričamo o ciljevima, jako je bitno da ciljevi traju. Ukoliko cilj ne traje puno, onda imamo nešto što, mi ovo kažemo, ponekad prethodi cilju, a to je naš rezultat. Konkretno objašnjeno, rezultat znači da do maja, ne znam, sad je maj 2016. godine, tada i tada, ja ću u tom i tom okruženju imati, ne znam, 80 kg. To je ono što ja postavljam kao rezultat. Ono što je, da kažemo, neka dublja forma tog rezultata je neko stanje koje traje. Neki cilj koji ima veze sa tom svojom težinom. Težinu sam uzeo čisto da napravim paralelu sa posljednjem cilja, sa neki startup, neko preduzetnički projekat. Isto tako i cilj može biti moja kilaža. Ja sam ranije, dok nisam bio počeo da usvajam NLP, postavio tako ciljeve da mi je cilj da ne znam 80 kg. I ja postignem to. E to nije cilj, to bude rezultat. Zašto? Zato što se jako brzo vratim na neku staru kilažu. Ono što je cilj, jeste šta tih 80 kg znači meni. Kako se ja tada osjećam, šta ja tada radim. I tu ubacujem ovo sve drugo što je vezano kroz vizualno, auditivno i kinestetički. Tako da, pored ovoga, sad sam u okviru rezultata počeo još da pričam o nekim stvarima koje su bitne za definisanje ciljeva, pa postoji ono jedan akronim za definisanje ciljeva koji kažu da ciljevi treba budu smart. Specifični, merljivi, dostižni, realni, vremenski ograničeni. Mi imamo jednu stvar koju mi kažemo da ciljevi treba budu mudro definisani. Šta znači mudro? Znači da budu merljivi, da možemo da izmerimo taj cilj, da ima neku merljivu kategoriju u sebi. Ok, ako je to kilaža, neka ta kilaža bude deo tog svog cilja, a pored te kilaže, pored tog kvantitativnog dela, koji su to kvalitativni segmenti koji utiču na ostvarenje mog cilja. Znači unutar naše kontrole. Jedan isto jako bitan segment,
to je ono što sam rekao, da pojedini ljudi imaju segment, imaju neke želje, pa kažu, ja želim da moje dete završi fakultet. I onda ja pitam, ok, koliko je to unutar vaše kontrole? Pa kažu, pa nije. Ja ne znam, ja želim da uradim to i to, želim da otvorim radnju. Ok, koliko je to unutar moje kontrole? Pa ne znam, unutar moje kontrole da se raspitam da uradim ovo. E, to je sve nešto što ti možeš da uradiš, što jeste unutar tvoje kontrole. Tako da to je sljedeća stvar koja je bitna. Da znači dostižan, možemo kažemo na granici ostvarljivosti, evo je realan, iako ja volim više kažem relevantan. Da bude relevantan, da toliko bude važan, toliko da kažemo, toliko da ste posvećeni svom cilju, da sve svoje resurse usmerite na njega. Jer kad usmerite sve svoje resurse, onda sve što znate, sve što imate, što se nalazi od NSM, sve što ste naučili do sada, se stavlja u ovaj gornji segment. U gornji segment gde ste u stvari definisali svoj cilj. Ovdje se nalazi naša definicija cilja. Znači, tako smo definisali cilj. I ovo, o, znači, ograničen vremen. Da imamo neko vremensko ograničenje do kada želimo da postignemo taj svoj cilj. Još par bitnih stvari koje su vezani za definisanje ciljeva jesu da cilj bude zapisan. To sam rekao već, da ga zapišete. Zašto zapisan? Imamo neke sveštice naše, volimo da zovemo Dream Book, gde upisujemo svoje ciljeve i gde možete da u stvari se nekad vratite. I uopšte kada zapisujete cilj, to samo pisanje predstavlja jednu vrstu obaveze. Obaveze koju imate prema tom cilju i da ga na taj način dodatno osjećate i da ga na taj način postignete. Ja bih to samo kratko zaustavio. Ove, mislim, nećemo više pričati o kilaži, jer ja ću dobiti kompleks. U svakom slučaju, hteo bih da nekako podržim tu tvoju ideju o ciljevima, jer pogotovo ako je pričamo vezano za preduzetništvo i startupe, pogotovo što se tiče startupa, pričali smo već o tome, pričali smo, često dolazim i u komunikaciju sa kolegama, da realno, ukoliko želite se bavite nekim preduzetništvom, ukoliko želite se bavite freelancom, ukoliko želite da se bavite startupima, vi ne možete da radite nešto što će vam neko drugi zadati. Vi ne možete da produkujete nečiju drugu ideju i vi ne možete da se do potpunosti dovedete do uspeha nešto što, kao što Josip kaže, bukvalno ne vidite da ste već ostvarili, što ne živite za to u tom smislu. Tako da ideja o ciljevima je veoma bitna za nekoga ko se bavi sopstvenim poslovanjem, nebitno da li je to online ili u nekom preduzetništvu, kao i u nekoj ličnom usavršavanju, da li su to neki ciljevi, ja definitivno moram da razmislim o tom cilju postizanja određene težine, manje nego što jeste, ali trenutno sam fokusiran na neke druge ciljeve. U svakom slučaju, pošto nam vreme polako ističe i ovo je jako interesantno, samo što NLP trening traje jako dugo inače, gosti, to jest gledaoci, mogu slobodno da postavljaju pitanja na koje ćemo odgovarati uskoro na kraju webinara ukoliko ih imate. Josipe, ja bih hteo samo nekako malo više da se fokusiramo na to šta naši gledaoci već nakon gledanja ovog webinara, da li postoje neke male tehnike, neke male, onako, kako da kažem, tajne prakse koji mogu da počnu da primenjuju kako bi se usavršili, šta u pogledu postizanja ciljeva, šta u pogledu poboljšanja komunikacije? Super pitanje, samo ću još jednu stvar ovde staviti, to mi je promakla, to jest prekino si me, mora biti pozitivan. Definitivno, da. Definitivno. I to je ono što sam rekao nekada, ljudi kažu, ja ne želim ovo, ne želim ovo. Kako da ovo iskoristite, ovo što sam ja ovde nacrtao, za konkretnu upotrebu? To je ono što nas sve interesuje. Reku, mani se ti priče, obično kažu, daj ti mi recept. Ja ih nekada zočano kažem, recepta nema. Ovo je recept, a vi u stvari kreirate svoj cilj. Često ljudi dođu na trening i hoće, ja hoću da ti meni daš rešenje. Ja rekao, ja nemam rešenje, ja imam tehnike, ja modeli, ja metodologiju sa kojim vi sami dolazite do cilja. Kad bi ovo, sve što sam ovde napisao, i da prođemo cilj kroz naša čula, i da je zapisan, i da je mudro postavljen i okvir rezultata, i da je pozitivan, stavili u konkretnu praksu, to znači sledeće. Ja, na primjer, hoću da osnovim, ne znam, nija SZTR, zanatsku radnju. Dobar sam u nečemu i
eto mislim da bi mogao da radim. Do sad sam radio za nekoga, i nije to bilo loše, međutim ja osjećam da to može više. I ono kad sam predlagao neka poboljšanja, kad sam imao neke vizije, nešto, čemu sam razmišljao, to nije dalo pravi rezultat. Evo mislim da je trenutak da počnem sam svoj posao. Šta onda osoba može da uradi? Ja bukvalno, kako mi to da kažemo NLP-u radimo, napravite neku vrstu sesije sami sa sobom. Gde u jednoj opuštajućoj atmosferi ja krenem da maštam i razmišljam o svom cilju. Šta tačno taj cilj znači za mene? Onda mu postavljam sam sebi, onda mu, njemu, meni, postavljam dosta pitanja koja mi dalje nagone da pričam o tom cilju. Kad pričam o pitanjima, otvorena pitanja. Šta se tu dešava na tom cilju? Šta ti tu radiš? Kad imam jasno definisanu sliku, akcioni koraci, ono što nas vodi do tog cilja, oni dolaze. Mi ovdje kažemo, nemojte uvijek da se vezujete za, tačno za svaki akcioni korak. Oni će doći. Nekada mogu biti drugačiji. Ja sam imao jedan cilj da budem NLP trener i zamislio ga na moru i puno nekih stvari. Postao sam NLP trener, moj prvi trening nije bio na moru, bio je u Beogradu. Neke sitnice su se izmenjale, ali ono što je vezano za moj cilj je ostalo isto. Tako da kada osoba želi da uđe, evo počeo sam s ovom pričom u preduzetničke vode, da vidimo šta je tu što se dešava, kako to izgleda, šta je to što možeš da uradiš da bi došao do toga, koje akcijone korake ti možeš da sprovedeš. Pa ok, mogu da sedim da razmišljam šta bi trebao da uradim. Prvo mogu da odem na net, da istražim, mogu da zakupim dome, mogu da uradim ovo, mogu puno nekih stvari da uradim koje je vezano za taj moj cilj. Onda mogu dalje da vidim jedna bitna stvar, ključno pitanje u NLP-u koje mi postavimo, da kažemo ljudima, zašto vam je to bitno? Zašto mi je bitno da ostvarite taj cilj? Često ljudi dođu na trening i kažu, hoću, ne znam, ni ja Peugeot 308. Tačno ga definiš. I imam ovde vak i kako će se on izgledati, sve imam. I onda ja postavim pitanje, ok, i zašto ti je to važno? Jedna osoba stane na to i kaže, uf, pa ne znam. Isto tako preduzetnik, jako je bitno da raščlanimo sami sa sobom, želimo li to ili ne, imamo li preduzetnički duh u sebi ili ne. To su sve bitne stvari koje je potrebno raditi pre uletenja bilo kakav proces. Ono što smo svjedoci, evo ja samo kad se prošetam po svom kvartu, stalno se otvaraju nove radnje sa voćem, nove spa, nove one radnje, jako puno radnje otvara se i zatvara. Imaju jako kratak ciklus. Zašto? To što vidio sam, aha, Pera je počeo, pa Pera ide, pa mogu bi ja to da uradim. Ili čuo sam da je to dobra sad stvar, tu izostane vizija, izostane da cilj bude vaš. Ako pričamo o startupima, ja sam nekad razmišljao, imam neki svoj startup koji sam, ajde kažem, osmislio nikako da mu se posvetim, imam trenutno ove stvari oko treninga koji su mi puno bitnije, i prvi put kad sam se susreo sa startupom, uf, da mi neko ne ukrade ideju. Baš ovo što si ti malo pre pričao. I onda sam shvatio, tu ideju ne može niko da vam ukrade. Zato što ukoliko vi nosite tu energiju, zašto je vama bitno? Vi ćete to raditi na drugačiji način. I taj preduzetnik koji otvara radnju, ako on zna da je to uverenje koje kod njega raste i koje mu znači da otvori radnju na toliko visokom nivou, on će uspeti u tom. I on će imati jako dobar rezultat. I to je ono kako idemo kroz ciljeve, pišemo ih. Znači treba da zapišu, ono što treba da urade konkretno da zapišu, da stave što više opisa tu, kako ja izgledam na tom svom cilju. Isto bitna stvar, da cilj bude definisan u sadašnjosti. Kao da se već dešava. Rekao sam vam, mozak ne prepoznaje razliku između onoga što zamišljate i što se stvarno dešava. Ja neću reći, ja bih želeo da budem master trener te godine. Ne, sad je 2017. godina, ja držim trening tu i tu, nalazim se, tu je puno nekih ljudi. Na taj način vi oživljavate vaš cilj. Isto ovaj preduzetnik tako treba da uradi. Ja imam svoju radnju, sad je, ne znam, nije maj 2017. godine. Ja se nalazim u svojoj radnji, tu su neke mašine, tu su neki ljudi. Um i telo su povezani. Kada na taj način vizualizujete ciljeve, kada im dajete boju, kada krenete da ih bojite u raznim bojama, razne stvari da im dodajete, razne epitete, kod nas, u našem organizmu se luče i oksitocin, serotonin, hormoni sreće. I vi se osjećate bolje. Znači, kroz ove boje vi u stvari pokrećete neke unutrašnje mehanizme sa kojima dodatno maštate, dodatne puteve pronalazite kako dođete do vašeg cilja. Tako da, kada nas pitaju cilju, nema tu neke velike nauke. Nema recepta sem ovoga
ovih stvari koji treba da se ispuštaju da biste došli do cilja. Samo je potrebno da jako verujete u to što želite da postignete i da radite nešto. Često ljudi kažu ja verujem i definisao sam i sve, a cilja nema. Pa nema ga zato što ja pitam šta si uradio, šta je ono što si uradio? Pa ništa, vizualizovao sam, stao sam, razmišljao sam, ok, koje akcijne korake si preduzeo? Znači, zamisliti cilj, vizualizovati ga dovoljno jako, verovati, znači imati stvarnu veru zašto mi je ovo važno i raditi nešto po tom pitanju. Popularna psihologija i ošte pozitivistička psihologija je jako aktualna. Imate puno knjiga, razmišljate poznato, knjiga Secret, tajna, mnogi je znaju, da ono, ja zamišljam nešto i ako ja zamislim dovoljno, i ako dovoljno jako zamišljam, želim, to će se desiti. Ja kažem crc, možda hoće, možda neće. Ono što je bitno, da radite nešto po tom pitanju. Lean Startup i ošte knjige o preduzetništvu u stvari govore o tome. Govore o ciljima koje kada postavite, kada dovoljno želite, kada stavite tu jednu stvar u fokus. Baš sam pričao neki dan s nekim prijateljima o tome, znači u fokus, znači ovih 7 plus minus 2 informacije, stavimo samo to što nam je bitno. I onda cilj stvarno doći. U svakom slučaju, apsolutno se slažemo da postavljanje ciljeva može mnogo, mnogo da utiče na to kako vi doživljavate stvari i kako vi doživljavate taj put do ostvarenja tog cilja. Bilo šta što mi inače radimo, znači evo, ja se bavim sa trenutno i drugim poslovima kroz My Video i kroz prodaju tamo. Moramo naučiti kako da ne samo postavljamo ciljeve, nego kako da savladavamo prepreke koje se postavljaju u međuvremenu, a savladavat ćete ih tako što non stop pozitivno razmišljate o tome što vi osi prekao cilj. Što više slušate, više ćete obratiti pažnje na ono što je, što drugi ljudi oko vas komuniciraju. I jedan moj sagovornik je nedavno rekao da ljudi ne slušaju toliko dobro koliko misle. Niko ne sluša toliko dobro, baš koliko misli da sluša dobro. Kada bi malo bolje slušali, onda bi postizali puno bolje rezultate u reakciji ili u našim odgovorima na pitanja, ili čak i postavljali bolje pitanja našim sagovornicima. Nebitno da li prodajete nešto ili uveravate nekoga u neki projekat, ili pokušavate da ubedite nekoga da je baš super da se pridruži vašem timu koji oformljavate oko startupa. Evo, webinarijom isto tako počeo da sam ja počeo sam i odjednom se tu stvorilo nekih 5 ljudi kojima sam ja pričao o tome šta sam ja zamislio u svemu tome, njima se svidjela ideja. Znači, i prikupljanje tog cijelog tima oko vaše ideje je samo, mislim, tim će se okupiti oko toga koliko vi dobro prodate tu ideju i koliko dobro pričate o tome, koliko pozitivno pričate o tome. U svakom slučaju, ja bih polako da dam šansu Josipu da polako završimo izlaganje i onda da dam šansu našim gledaocima da postave pitanja. Tako da, Josipe, šta imamo još da zaokružimo celu priču? Pa, možemo zaokružiti, znači da smo, da kažemo, ponovimo, prošlo dva aspekta. Jedan je onaj deo komunikacije, gde NLP može da asistira u smislu da prolazite određene metode, određene modele, zašto osoba, zašto je neko drugačiji, zašto on razmišlja baš tako. I šta je to što ja mogu da uradim? Jer ovde kad pričamo o ciljima svemu, šta je to što mogu da uradim na sebi? Mi kada pričamo o NLP-u, prvo radite na sebi. I kad napravite promenu na sebi, onda nekako promene dođu i sa druge strane. Drugi ljudi drugačije razmišljaju, ja se više neću povisiti glas zato što se nisam razumeo, nego ću reći, aha, čekaj malo. Znači, on samo ima drugačije viđenje sveta i to je ok. Hajde vidimo da li možemo negdje da se nađemo. A sve to opet, znači, razumevanje drugih kroz neki cilj koji ja imam. Ovo je super primjer koji si ti dao, ti se poznajemo koliko 2-3 godine, upoznali smo se dok si imao onaj prvi coworking prostor i tada nismo pričali toliko puno, ne znam da li je tad bila uopšte ideja webinara tu, a nekako se to stvorila i uopšte ste pokrenuli jedan jako, jako dobar i zanimljiv projekat. I ono što je dobro, što kad slušam druge kako pričaju pozitivno o vašem projektu, znači sa strane negde su i kažu pozitivno, da, dobri su, rade na takav i takav način.
Da, to je činjenica koju ja non stop pričam ljudima, da je webinarijum u stvari nastao slučajno, ali kao i većina dobrih stvari, nekako se uvek izrodi iz neke početne samo ideje koja je dobronamerna, pa se tu onda nešto napravi oko toga. Evo, imamo za početak dva pitanja, pa jedan je vezan konkretno za NLP edukaciju. Josipe, kaže, zašto je NLP edukacija toliko skupa? Mi volimo kažemo koliko si spreman da platiš. Tako da sve u životu košta, sve ima neku cenu, tako ima i ova edukacija. Nekom je skupa, to opet ću reći, zavisi kako gledate na to. Ja sam dosta uložio u svoju edukaciju tokom proteklih godina i ono što se desi sa ljudima kada prođu i taj neki od NLP treninga, da kažu, sve koliko sam ja ovo jeftino platio. Svako je doživio neku vrstu promene. Znači, evo, kod nas sada kreće 30, taj neki praktičar koji imamo kao trening, 30 i neka generacija, nije bitno. Radimo sad svuda po Srbiji treninge, uglavnom je u početku bilo u Beogradu. Otprilike neka je 15 do, ajde, do 20 ljudi kako kada, nekad i desetak polaznika. I sad gledajte koje to količina ljudi. I šta se dešava, pored marketinga, sad nam je marketing su ljudi. Tako da, zašto je skupa, ona ima svoju cenu. Sad, da li je to puno, to sad posle izvagate, kad završite, kad dobijete alate, kad napravite promenu. Kad neko promeni posao, kad uradi ovako, onako, kad neku promenu dovede kod sebe, šta je to što ja u stvari želim. Tako da, da li je skupa ili nije, to ću ostaviti da svako za sebe proceni. Apsolutno, svaki proizvod ima svoju cenu i svako ko kupi proizvod zna šta je platio u tom smislu. Šta ako imam dva potpuno različita posla koje treba da razvijem, da li to umanjuje efektivnu energiju? Definitivno. Zašto? To što opet ću se vratiti, imamo 7 plus minus 2 informacije koje možemo da stavimo u neki svoj fokus. I današnje vreme smo svi manje više osuđeni pod navodnicima na neku vrstu multitaskinga, da radimo i ovo i ono, ili dva posla, ili tri posla, i definitivno energija se razilazi. Kada sam čitao i pričao puno sa ljudima, ajde opet se vezati za startupe, svi su rekli, i to i ti znaš, i kad sam slušao uspešne priče na Pioneers i nekim drugim konferencijama koje se bave startupima, svi su rekli, prvo smo dali otkaz tamo gde smo radili i onda smo se fokusirali na jednu stvar. Ima jedna dobra stvar, jedna dobra knjiga, zove se Samo jedno je bitno, gde u knjizi pričaju o tome da fokusiranjem na jednu stvar, vi u stvari pokrećete puno više stvari. Pa najbolje, da kažemo, neka vrsta metafore za to je domina. Ona domina koja je 5 cm visoka, može da obori dominu koja je za 50% veća od nje. I tako dalje, i svaka sledeća za 50%. Radili su neke eksperimente, pa su domine krenuli dalje da obaraju, tako da su došli do toga da neka 18. domina je visine krivog tornja u Pizi. 37. je visine Monta Everesta, 50. neka je visine meseca. Sad pazite, vi krećete od nečega što je ovako malo i onda dolazite do nečega što je stvarno veliko. Tako da ciljevi, ako pričamo i kroz projekte 1, kreću od jedne stvari. Jedne koje se fokusiramo i na koju smo potpuno posvećeni. Moje uverenje je da ukoliko se osoba posveti potpuno jednoj stvari, da će tu stvar uraditi fantastično. Sledeće pitanje, ja verujem da imaš puno ovih, ali evo i možda jedan kratak. Da li imaš neki konkretan primer da je NLP metoda pomogla i kako? U konkretnih primjera je puno. Mislim, imao posljednje ciljeva. Evo, reći ću baš jedan, ovo je stvarno ekstremni primjer. Jedna naša polaznica je išla u Beogradu na trening, ja je nisam držao. Ona je sebi za cilj postavila na prvom modulu, ima 7 modula, da postane menadžer ljudskih resursa u Disneyu na Bahamima. I sve to onako, nekom će delati wow, Disneyu na Bahamima, drugi će reći, čekaj, ti iz Srbije da postaneš HR menadžer tamo negde kako god. Se puno tu može da ima interpretacija i puno stvari ona radila, ona je definisala svoj cilj i znala tačno da želi samo to. I samo je to bilo. I kad definišeš tako cilj, znači nema da, ej, poslaću svoj CV u Telenor, Erste, vamo, tamo, da radim negde drugde kao HR manager. Ne, ima jedna jedina kompanija i jedna jedina stvar koju ja želim da radim. Vratit ću se na ovu prethodnu priču. I devojka je postala, dobila je taj posao. Naravno, tu je prethodile su i puno Skype razgovora i puno nekih stvari. Jedna bitna stvar u tome, imate na ovoj društvenoj mreži slideshare.net,
kroz NLP centar, naš profil, imate sertifikacione radove naših polaznika, ima njen rad, ona se zove Lidija, i možete pogledati. Ono što je zanimljivo, da u nekom trećem, četvrtom koraku, na putu ka njenom cilju, ona ima razgovor za posao preko Skype-a sa ljudima iz Disneya, ima stavke koje je uradila, poslednja stavka koja stoji, što je meni onako bilo zanimljivo, ona piše pakujem se. Znači, ona se pakuje u tom trenutku i jednostavno cilj je već tu. Tu nema ej kad ovo, ne, ja sam tamo, ja već tamo radim. E, ovo je stvarno, da kažem, onako jedna posebna priča, posebna priča koja je neobična možda za naše podneblje. Takvih priča, da kažemo, u nekom manjem obimu bi bilo puno. Da promeni posao, da urade nešto drugačije. Nekad kroz šalu kažemo, obično se desi dve stvari kada završi NLP trening, ili promene posao ili promene ženu. Tako da sad, eto, puno je primjera, pa nek izaberu šta hoće. Kako motivisati sebe za rad na sopstvenoj ideji kada se osjećamo iscrpljeno nakon full time posla? Opet povezano sa ovima, da li radimo jedan ili dva posla, i tu je isto jako bitno koliko ti je to bitno, i opet ću ponoviti ono, koliko si stvarno spreman da platiš. Koliko si spreman da platiš za svoju ideju, za svoj cilj? Ako si spreman da platiš, postoji nešto, sad da nalazimo to, zove se stanje flowa ili stanje toka. To su, Mihajl Csikszentmihalyi napisao čitavu knjigu o tome, u tom stanju smo potpuno ispunjeni i potpuno u trenutku. Verujem da svako od ljudi koji sluša ovo dožive u nekom trenutku i najlakše se postigne onda kada, ne znamo, u nekoj dokolici, na nekom sportu, gde ono vreme vam jednostavno proleti. E, stvar je da tako stanje doživite u poslu koji radite. Da kad dođete u 8, 9 časova, 7 časova, kog god na posao, dok ne odete, vi jednostavno proleti vreme. Isto je priča i sa projektima. Znači, ako sam i posle posla ostao nešto da radim, ako imam toliko energije, to je meni stvarno bitan i važan cilj, vreme stvarno proleti. Tako da sve je samo stvari fokusa, gde ćete staviti vaš fokus i na šta ćete se usmeriti. Idemo dalje, slično pitanje je kako podići energiju i motivisati tim da idu ka zajedničkom cilju? Kako da tim shvati da je to i njihov cilj? E, ovo je super pitanje. Ovo sve što sam pričao za lične ciljeve, može biti da se postavi i, da kažemo, u neku vrstu zajedničkog cilja. Kako mi to radimo u našoj kompaniji, kada postavljamo ciljeve, mi postavljamo zajedno. I ok, evo sad imamo za sledeću godinu koji su nam ciljevi, koji su nam targeti, šta želimo da postignemo. I onda na taj način, kada imam 5, 6, 10 ljudi ispred sebe, sa kojima ja radim, gde sam ja samo moderator, ili imam eksternog saradnika koji radi sa mnom, u stvari svi osjećaju istu vrednost, jednaku vrednost, jednaku energiju koja raste, a vezana je za naš cilj. Ono isto što može se radi, slično vezano za ovo, a vezano i za ono prethodno pitanje, kada osoba pita kako da sinergizuje, možemo sinergizovati, mi u NLP imamo nešto što se zove sidrenje, gde vi bukvalno, ajde kažemo, ili proživljavate neki osjećaj kad ste bili jako energizovani, koji možete vratiti u sekundi. Znači, ja želim sada da budem energizovan, znate koliko puta se desi da ja dođem na trening, da sam, jednom sam imao trening, čak ima i jedan na netu, neka emisija koja je bila sa mnom, došla mi TV ekipa, gde sam imao ozbiljan stomačni virus. Ja sam trening odradio 9.30 do 17 časova. U 17 časova sam otišao i nesvestio sa sobom. Ali taj trenutak ja sam odradio, pa ljudi nisu primetili da imam problema sa sobom. Zašto? Zato što, volim da kažem, mi na NLP-u usidrimo neko dobro stanje. Znači imam neko sidro, neki svoj konopac za koji se drži i koji mi vrati tako dobru energiju, bez obzira da li sam radio stalno ili sam tek došao. To mogu da koristim sam, a mogu i da koristim u timskom radu. Odlično. U svakom slučaju, ja bih samo malo da dopunim, ako mogu, Josipe, neke od tvojih odgovora sa svojim ličnim viđenjem stvari, da Josip, evo, bukvalno vam je rekao, znači, što se tiče energije, da li možete da usredsredite na dva cilja, evo, ja se bavim sa dva posla, možete. Za razliku od toga, ne morate napuštati jedan posao. Kad recimo savjetujemo nekoga da li želi da se bavi freelancom, da li želite da se bavite startupima, možete to da radite i dok radite nešto. To neće biti potpuna ta energija koja je možda potrebna za neki kompletan uspeh i uvek će nešto da
nešto da pati. Da li je to možda vaš privatan život? Znači, možda ćete vi usredsrediti energiju na jedan posao i na drugi posao, a imat ćete možda malo manje vremena kod kuće. Pitanje je samo koliko ste vi voljni da doprinesete ili da realizujete tu svoju ideju i taj svoj cilj do kraja i koliko imate energije za to. To je neko viđenje, jer nikako ne želimo da odete sa ovog webinara i da date sutra otkaz zato da bi krenuli da ostvarujete neke svoje ciljeve, da li su to u freelance vodama ili su u nekim startup vodama. Znači, uvek je dobro prvo malo istestirati da vidite kako to ide. Znači, početi nešto da radite dok još nešto radite je dobro. Naravno, da kada dođe vreme za to, uvek morate preseći i usredsrediti svu svoju energiju da bi to nešto uspelo. Večeras želim, Josipe, da ti se zahvalim, puno ti hvala što si bio naš gost večeras i što si podelio sa nama neke od osnovnih elemenata NLP-a, šta je to NLP i kako možemo da usavršimo, ili to je barem da počnemo samo malo da kreiramo neke osnove kako bi mogli bolje da komuniciramo ili bolje sebi da postavljamo ciljeve, kako bi mogli da napredujemo, da li u poslovanju ili u privatnom životu. Kada pričamo o ciljevima, ne pričamo samo o poslovanju, pričamo o bilo čemu što se može desiti. Može na puno aspekata se iskoristi. Dođe kod nas polaznici i polaznice da nađu muža, ženu, tako da i to može biti cilj, što da ne. Eto, još jedan interesantan cilj, u svakom slučaju. Također, želim da se zahvalim svima još jednom koji su nas podržali u crowdfunding kampanji, koja je bila završena pre dva meseca, za nas je bila uspešna u svakom slučaju. Želim da vam se zahvalim večeras na gledanju. Josipe, još jednom hvala na gostovanju. Vidimo se za dve nedelje u novom webinarijumu. Pratite nas na Webinarium plus emisijama, pratite nas na društvenim mrežama, pitajte nas, tu smo, imamo mnogo stvari pripremljenih unapred za vas. Josipe, hvala lepo i prijatno, laku noć. Hvala tebi.